Ja smijem ako rijet prid, kad bi ne znao šta bilo. Dok je Tito bio, sve smo dijete. Mama, dok je bio Tito, nešto je se pitu. Tito se pitu. I ne pita se niko. I ne pita se niko. Sve su tu ološi. Nakon što sam snimio nekoliko priča u Gradačcu, pred kraj dana odlučih otići do Mionice 1. Tražeći sljedećeg sagovornika, komšije su me uputile kod njihove najstarije komšinice Ibrišević Medije. Iako živi sama, u svojoj kući u sklopu dvorišta je i porodična kuća njenog sina Jedinca. Srećom, Nanu sam pronašao kod kuće. Sa svojim sinom je pila akšamlijsku kahvu, kako mi rekoše. Razgovarali smo o svemu, a da vam ne bi otkrivao na samom početku, najbolje je da pogledate sami. Upoznajte Nanu Mediju i njenog sina Izudina. Došao sam u Mionicu 1, ili narodu poznato kao Krčevina. Komšije su me uputile kod jedne stare nene. Ako iko zna priču da ispriča za vašu televiziju, to je jedna stara nana, kažu da je najstarija ovdje. Pa idemo mi odmah da saznamo o kome je riječ. Dobar dan i selam aleikum. Ima li bujruma? Ja sam ja to okasnio na podnevnu kahvu. Ovo je akšamlijska. Znači, ona je se, ovo je akšamlijska, jel da? Ovo je večerno. Kako ste, evo, ako će majka, Ados, tata Brade? Ja sam. Iga sena. Medija. Kako ste? Dobro vaša, na bujrum. Šta je ovo? Rekoh, zakasni ja na ovo je akšamlijska kahva, jel tako? A još malo sačekaj da dođu s posla svi. Jel da? Reste mi, broju. Reste mi kako ste. Dobro je, kako ste. Dobro je dijete. Živi se uglavnom. Može i bolje, jel da majka? Pojede se, popije se i... Tamam. Tamam? Tamam. Tamam. Ne valja, bolje u Bosni ne bi valjalo. Nismo. Dobro smo. Nismo zadovoljni. Ja jesam zadovoljna Bogom svojim životom. Imam pojest, imam popit, obuć, ništa mi više ne treba. Pokriju se čijem, našto leć, ne treba mi ništa vidjeti. Meni majka rekoše da si najstarija ovdje, ali isti na to? Jesam, 308. godište, Šaman je najstariji, Šaman je 36. godište. Komšija najstariji. Komšija od Tigor. Cenada Begović, ako znaš, to je majstor. Aha, je znači on pa ti? On pa ja. Ja. I moja zola. Mašal, ja. To je 84. Jel, godine? Ja. Sad bilo u juru. Šta ću? A ovo je sin, je li tako? Ovo mi je sin, Jedinjak. Je li istina, kažu Jedinjak, da se najviše voli? Pa tako to. Ajde sad, ne znam, demantuj tebe. Molate. Ne, mene ne volite, dijete, nikog ne mogu mrziti. Šalim se, naravno. Bože, sačuva, nikog ne mrziti. Pitam zato, majke, što sam ja jedinac u svoje majke, pa... Pa da si zdrav i živi. Nismo baš hajlo. Da si zdrav i živi ti svoju mater, da ti je mater živa. A dok imaš mater, imaš sve. Ja ne mogu ovog djeta mrziti, on je meni... Ja sam njemu sve ovdje dala. Ja sam... Moraš vidjeti na tuđen. Ali ovo je moje dok sam ja živa. Tako sam napravila u sudu. Jer u mene se cura ova u Tuzli. Odrekla mene. Odrekla se mene za ovo malo zemlje, što imamo četvr ovdje na dunom zemlji. Ona se odrekla od mene. Neće mi nasmrt kad dođe. Pa dobro, ja govorim što ješ. Ne lažem ja ništa. Ali ja moram, dijete, mene nema ko poslužiti. Ja ne mogu. Imaš, eto, hvala Bogu, svog sina i svoju snahu. Imam snahe, mogu unučad. To da unučad svoja. Hvala dragom Bogu, nek su zdravi mi živi. Kad ja nemam, one meni donesu. I ova stara, ova njegova žena. Nije mi nikad rekla da ih, da bi ne znam joj šta rekla, ona meni nije odgovorila. Nikad. Ovaj znači, par. Lijepo se slažete godinama. Nikad, od kako je došla, nikad.
ovu što vam ja zabunim, to grmi. Nešto mi ovaj klima mi glavu. Ali ja, da klima on što hoće glavu. On svako jutro dođe. Bude utakmice. Aj, poslađam se, ja s njime to grmi. Ali, eto njega iđe opet ujutru kuca na vrata. A kam ako vrata nisu otvorene u 4 sata? Na prozor kuca. Može se umrije dijete. Na prozor, jel da? Ja, na prozor kuca. Moram ja i umrijet. Ja, pa dobro, u redu, ali moram se i umrijet. Pa me, on misle da ja spavam, da sam me njeđe otišla. Kucao je na prozor. Ti je da reći, da ti pitam, sama živiš, ali ne živiš sama? Nisam sama, bova djete. Nisam, ja sam sama, mislim, ja sam u svojoj kući. Bila sam i bolesna, 12 dana bila sam u njega gore. I kad sam malo zdravila, volila me noge ovu dole, ovako sve bilo crveno. Odvukli me gore kući. Djeca me, moj me mensuri Romu uznijeli gore. Kako te sad zdravlje služi? Ma slabo. Slabo, djeca. Mogu jesti. Kad nema mesa, onda... Nije, bo ne. Znači, malo boluje. Nisam ja mesar, kakav. Jesi majka mesaroš ili nisi? Nisam mesaroš. Ja mogu, mislim jes. Suho najvolim, ali mislim ja sebi uzmem što meni godine. Suhovine malo volim. Ja. Dobro dođe. A malo tu ujutro na tableta, znaš. Ja, ima tableta, znaš na tableta, to je. Živim svoj život, nikom se ne molim. Ako mi hoće šta urat, ako neće, ali moraju. Dužni su mi urat. Drva sebi ne mogu unijeti, ugulja ne mogu unijeti. Ne mene, bole mene noge, ja imam globove od te otvrne skalice. Oto tako mlada. Ja. E, moje djete, šta sam ja sve radila, da ti znao. Možeš ispričat za našeg gledalaca šta si sve radila pro život? Mogu, sve ispričat. Možeš? Mogu. Udala sam se ovde 58. Živili smo tam, tam smo bili na njivama. Kuća je bila stara. Onda je ovo mene Alja uzeo od dva čovjeka. Ova dva doma uzeo. Ovo je mene koštalo 46 hiljada. To je bilo onda pare takve. Uzeli mi od me Mujića i ovdje Masači. I mi smo od tale izišli, napravila. Meni svekrva dala pušnicu. Ovo je pušnicu me. Koje godine, ne znam. Pa šestite, ja sam. Ja. Izišli bo. I tu sam izišla. I tu živim, eto, otkad. Živim, eto, koliko moj. Koliko je 60 godina? Pa 60 godina. Živim tudi u toj kući, sebi popravila, malo sam i pokrila, sebi preklonio ovu kuću, pripokrila. Pušnica bila. Ja, pušnica bila kisla. Kisla, stara. To sam ja sebi od penzije očuvala. Ja se priudala gor, bila sam 4,5 mjeseca. Čovjek umrije, ja sam došla svojoj kući. Nisam ja htjela gor biti, on je imao hranio jednu curcu osvasti. I on je njoj pripisao prije mene. Bio je čovjek fin, nema govora, klanjao. U mene je to izu toliko nešto zavolio, nije to bio, on je nur došao. Došao on gori. Došli su oni meni, svi gor dolaze, ne mogu rijet o njemu. Ali umrije čovjek i ja došla svoju kući. Penzija moja došla za mnom. Bila je mala, ali sad je, hvala Bogu, malo se povećala. Pa živim, eto, i lijekove kupujem. Hranim, uzimam sebi. Djeca mi neka pripomognu kad koji more. Šta ću, živim eto. Ne diram nikoga, nek me ne diraju. Samo nek me ne diraju. Ja volim svakog, svoju djecu najviše volim, jer nema. Ja sam da ti curi ostala. Šta ću? Zbog ovo zemlje, 5 koraka. Samo mene. Ja. A šta mogu, rodila sam ja svunija. I ranila, znam ja kako sam ranila. Čovjek popije sve. Sve popije, gdje god je što. Dobro je, mama. Ne mogu više, šut, dobro je. Išla sam za njim svud. U šeher išla, te gonjala ga. Popije, prodao konja, popije, jo. Pa to što, pričam svoj događaj. Kad dođem kući, nemam šta skuhat, valjao djeci. A ti sad fajn? Meni je sad dobro, hvala dragom Allahu, nek su mi djeca zdrava i živa. Amin, ja rabim, ja, svačija pa i moja. Ja šta ću, ja moram živ dalje, da mogu. Došla sam ovdje, čovjek me i tukao, iscjerivao i neću mu to nikada halalit.
Nikad. Kako to kad umruša? Ne, moj si. Kad ti umruši? Pa šta ću? Mala vas, ne mogu vas ostaviti. I sve ono me upao noći snijeg sipao ovoj ženi. Ovoj ženi što je jako bila zlota. On je meni bio na mjesto brata, osim. Znao, samo meni, hajde u svako doba. Voli se oni mene svi od ti, ameđeni sinovi. Išćero me joj. Ja jedinak bio joj. Joj, nitio se nadajče dole. Jašorovića. Če ubi, če ubost. Ja se nisam bojala njegovog noža nikad. A malo bi ubost. On metne podlav nožova dva. Da te pitam, koliko si bila u braku sa tim rahmetli svojim suprugom? Ovo mi je Malijun. Aljun? Da. Koliko sam bila iza? 45. 8. 60 godina, mislim. No. Ne, ima 60. Što imaš sa njim, troje djece, je li tako? Ja, troje djece. Dvije čerke i njega? I njega imam, ja. Imam. Da, 57. i 95. Ja. Živim je tu. God sam bila samo 4,5 mjeseca. 97. i 95. kada to su umro? 96. on je umro. Kada je? 95. imam. Ja. I kada je 95. oktobru? Ja, oktobru. Šta ću dijete, ja? Ja sam morala njemu dati, to nemam, ne mogu raditi. Ne merem, izmanulo se sve, radila sam, samo što nisam, i orala sam i kopala sam tam, i konje vodala i s konjima orala. Ja, tam sam, ja mi smo tam rođeni. Ma mi tam, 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 aha, tam smo mi rođeni, najbolšiku, tam smo mi rođeni svi. Nijad i sad i sve ovdje. Imam čerku tu za sejom, omečiću. Tu mi ona je to blizu, ona je u Tuzli, eto, ona ne dolazi. Šta ću? Ja sam mati. Ja sam koliko pro... ima zemlje ovdje ukupno? Ovdje? Da. 2200. I ovdje si, ti imaš svoju kuću, majka je ovdje? Jesu, on ima svoju kuću. Jesu. A ovo dole što si Jabukčić spominjao, to je nešto sad... To je djedova ima, tam još malo. To je zava moja, dole, imam dvije dole. Ja. Pa je sve kad popisao njima. A ima i on tam malo zemlje. Imam ja tam jedan dva doma. Ja imam tam jedan dva doma. To je Olja kupio kad je... od svoje tetke, pa njemu. One ja, da... zapuši je morao u šumu. Ja, u šuma. Ma ja. Ma ja. Da, ima ali lijepo vam je dvorište, stvarno vidim svega na njemu ima. I voća, i plasteni. Svega ima, svega, svega na sođu. Sve ti si ide jako radio. Sve, ima svega samo, ne mere sve. Ne mere nije radit. Ja ne mere više radite, krode ako hoće, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ja. Ako nemam nešto, kupit ću sebi. Eto, beče, ja studek blizu, uzmem sebi što mi trebao, eto. Ljudi mi daju, donesu mi kući. Boga mi jest, kad nazovem Savadu i Esku. Esku kaže, gluha doba noći, ja. Nazovi, ali nice nemoj da bi slučajno bila gladna. Pa kuće on meni, Boga, dobar, dobri su mi, nema govora. Nema govora. Jesu malo blesani. Samo malo su opičeni, što je ko nije. Nina, to kaže, zmodrić, ona njena što kaže. Ima ni hebrnica, pa on, čuje sam na njemu rekla, rekao, gdje ti se malo pristojno ponošao? Hoću ja da govorim, to, i to je priča. On kad dođe, ja kad dođem, on nešto tako frči, nosić oni. Znaš neko što je, gdje malo se pristojno ponošaj kad uđe kupno da budi rekao, fin, budi fin, moj ti si mlad čovjek. Kaže, ja smijem, će me treba ubiti, kaže. Moj, moj ti ga udarat, rekao, samo ga vaspitaj malo. Ja. To kao da ima dvoje djece i Bog spamina. Pa dobro. I eto dijete, dobro, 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 tako živim. Elhamdu, a vidim, lijepo se slažete, ono što je najbitnije. Pa dobro, bude tu i utakmice i vakcina. Možda, bude, ja s njim kad je on. Vidim, imate poseban odnos majka i sin. To, koje boli? Morat ću nešto upitat, da to ostavim za kasnije ili sad? Reći hoćeš. Ne briga me, govorite. Ne bojim se, ja isti. Reci mi, vezano za kazan. Hoćemo ga prodat, šta vi? Ne, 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 ne bi on, ja bi lažao, hoće on mene, hoće on mene, da. Dok sam ja ri, ne, ne, možda djeca hoće, ne, pojma, ja, ne. Ne. Znači, kazan se ne smije pravati. Ma nema pojma, to ću sašivu. Ja. Pek me za nejedu, ne znam, neće da peku. Je li rodla, je li ovo je rodla šiva ove godine? Pa slabo je. Stalo već. Slabo je. Treba mijenjati. Treba mijenjati već. Ja. Veće njoj. Ja sam ti kazan platila 1700. Dala zetu 170 litara rakije. Za ovi kazan. To više se ne nabavlja lako dijete. Prodao bi njega sutra. Neće ti platiti. Ne, ne.
Ali. Takav se više ne može nabaviti, jel da? Možeš i ga snimit ako hoćeš. Uđemo, moramo ga postaviti. Snimit ćemo ga. Ovo je, ovo tvoj nastavi da hoćeš. Odmah, samo nastavimo odmah. To je 5 minuta posto. Kazan je mali, samo nije ga ofarbu, treba ga ofarbu. Treba, kazan je za vinski, to je kazan. Aha. Nije on baš... Nije ba vinski za uvozre, ja, ne znam. Ja. I eto, dovoljno sam ja to kupila, no tu godina. 40 godina. Ne znam, no. 40. Ozeta zvuka. Ovo rodi mašina. Tako sam, kako nije bio pekće, jel? Da sam znao da dođem na snimi. Normalno. On je sam gore, on je sabire naroda kad peče rada. Biće sabira, ja. Biće je harmonika sad. Jel' te će? Mu džabe, će ti džabe. Ovdje donese karmi. Ako ne donese, nećem dobro, znači toga je. Čuo sam, majka, još uvijek je Titina slika u kući. Jeste, ne, mu džabe. Dan danas stoji. Dan danas. Nema Tite više. Nema. Ne govori šta god, ja smijem ako riječ priti. Kad bi ne znao šta bilo. Dok je Tito bio, sve smo dijete. Mama, dok je bio Tito, nešto je se pitu. Tito se pitu. I ne pitao se niko. I ne pitao se niko. Sve su tu ološi. Samo pare i prave vikendice i prave stanove uzimaju. Pa kuće je sotjeno. A ne prave djece, otačinje. Kažu, majka, nije valjalo u onom sistemu. Kaže, bolje je sad. Šta misliš? Nije Boga mi bolje. Nije Boga mi bolje. Dijete drogo. Sad je lakše, a prije bilo bolje. Ja, sad je omladna malo drugčio. Sad je lakše, a prije bilo bolje. A prije bilo bolje. Imali se dijete poslovi, radilo se, imao je svako prvenstvo, imao je svako sad. Sad ovi guzičori. Prvi naš. Prije bilo malo teže, ali bolje. Ali dobro, on se brine nama za penziju. Lakše, ali nije bolje. A nije bolje. Prošli put je bilo malo povišice. Šta ja znam? Evo da tebe pitam, u penziji si, jel' tako? Ne, on ti. Samo Boračko. Boračko, jel? A u radnom odnosu nisi? Nije mi ja da plaću. A mogu je sad u penziju, jel? Nije mi platio 7-8 godina, nije mi platio. Da mi mogu nešto za penziju. Pa imam ja nešto stvara, kad uve 65. Aha, starostna, jel' tako? Pa ja, možda Rovarske nešto ima. Ludala. Rodio je ni tam neću. Ovdje mi je plaćao sam godina. Sabjerim, slabo se tlovoća od tu. I tenika. I šta ćeš? A s nami rodi 36 godina u kuli. 39. I 39, 36, tu je, sad je penziju, sad će u penziju u idućoj godini. U penziju će. Hvala Bogu, nek se oslobodi. Ovo je hranila 30 godina. Koga vola? Tebe. Jedna nisam, jedna majka svoja. Pa ja s njim zato zagutim, ne dam jasno na dom. To me briga je djeta. Mene ne govori ništa. Kad mi trebaju, donesu mi. Kad ja mogu sebi, one svoj posao rade i šta ću ja. Nikog ne diram. I one mene ne diraju nijedna. Pustam ova starka. I ova mala je dobra snašica, nema rao, nema govora. Znači, snaha se ne smije izazivati, niti se smije dijati, jel da? Nema pojma ono, nema govora, ko šta zasluži. Znaš kako, ko zasluži? Treba zasluži, ja sam 20 godina sa svojom svekrom bila. 20 godina ja sam bila s njom. Kad je bilo na kraju, ona pripi sa sćerima, svu zemlju. Ja iziđu ovdje u Pušnicu, ovdje, siđu. Ja, nemam ništa od... Odavljene matere ništa. Eno tam jako zjapi. Niko nit more radit. Zove obolile. I kad se rodila moja disa, ta sam se pomjerila i tako. A mi smo hranili jednu sjerotu. Šao, što je bila za Romizom Kikićom. Noš ti čička. To jako ženi u sina. Aha. Njegovu mater ja sam hranila. O 6. godina zatekla. Šaha naša. Ja, rahmetli. Samo se normalno. Ja, djecu mi hranila. S njima nisam rastavljala nje o svoje djeci. Moja je sve krva iz ove, ne mogu rijeti. Ali smo mi nju hranili i školovali je. I ona je radila u kuli godinama. I rodila svog tu Sadmira.
I ona je fino živila sa tim svojim djetom, snaju je vrijedna, fina. Ali ja nisam nikad odvojala ne u svoje djeci. Nisam mogla. Ne mogu to. Ona je, nju je mati rodila, ni zadojila je nije. Ona je umrla mati u porodu. I sad, ona se kod nas donese, moja zava. I mi nju hranili i školovali. I ona se udala za toga, na Ramiza. To da Bog sačuva, jesi izdeverala. Evo je puno lagati. Ne lažem ja ništa. Ništa ne lažem, ja govorim to što jeste. Ta mi je put došla huda, šta će eto, hajdi. Sirota Božija, nisam mi mogla nikad da joj nešto nekriv učinim. Evo ona je sad dala sam Čičova mati. Ja, ona, si Čičova, ona nije razdvajala moje djece. I njega smo hranili. I njega smo. I Čička smo hranili. Ja. Ali mi smo. No, samo ovdje smo svi hranili. Pa svi smo se hranili, sve djeca se ovdje hranili u mojoj kućici. Četvr, djece udovali sobice. Nije bilo. Znaš ako prijela kamen, kasnije. Sa ljiveni kasnije došli oni. Popili bure rakije, oni normalni, onda napravi veran. Glava ovdje i sami, to će jedan ovo prijatelj. Ja. Šta će? Tako je bilo. Opkovala sebi, došli oni opkovali, ja sad imam tude sve što mi treba u kući. Imam frižidera dva, imam lekni šporet iz Njemačke. Ma meso. Imovalo svega. Svega imao. Ne mere se jezdijete, ja sam. U mene je želdac otišao, jer sam se snimala kod Keserovića. U mene je želdac otišao od Lijekuva. I tako je to. Živim svoj život kako umijem i znao. Imam te penzice, pa dokle je kako je. Sve je poskupilo dijete. To jeste. Sada je 6 maraka litar ulja u Udobičicu. Svađe ima 5,5-6. A ja, ono jeste, ali mislimo u njej je posebno. A isti džavu. Ovdje je zove pol matke treba dobiti. Ja. Pa šta petja? Ja sebi dignem na vresiju. Kad mi nestane, ja se dignem sve na vresiju. Kad dođe penzija, lahno. Pa se ja šuži. Pozdrav. Pa sam sve budila jutro. To me je dobila zavu. Onda pečim. Mamo Vesku sad, to me briga, sebi donesem u gluva. Vesko, kaj, samo ona zvoni. Nemoj tražiti Smina ni onoga budalaša. Mene traži. Ja sam s njima dobro. Imam komšije te svoje, te ima tude neđada, on je iz Šotorovića. On je zjada za njim, ono što je bila za Edu. Je bila za Edu. Eto, tu sebi napravio. Komšija je dobar, nema. Ono je moj sestrić. Ono gore, kućama. Mm-hmm. Nije išao što radi u Turbića. Da li je kuhar? Jesko. A da nije kuhar? Nije, Boga, Mira je kuhar. Ja sam njima rekla kad su oni bili, kad su završili škole. Jedan je kušte za konobara, a jedan za kuhar. A oboj za konobara. A i on, a Miro hoće popit, Miro je drugčiji malo. On je otišao na more. Na more otišao Mišo, Haman jako dođe. Ode u mene sestra u banju. Ja, hoće da ide u banju, 1000 maraka, kaže banja. Pa i ti sa srcom. Pa gdje pare? Ja vadi ovaj crni fond. Ne ima sinje, više gotovo je, odšao. A ne, lade uvijek. Može da se uštediš, šta? Ne mere, slabo, para. Slabo Boga mi. Slabo, slabo Boga mi, dijete, ne mere. Ne mere. Plaćam lijekove, skupi lijekovi. Ja. Dobre, ajde, nadolite pa se, doba se. Sebi. Ja ću ovdje koje da. Uzimam sebi kad mogu, da imaju i snaje, da ne su umirala. Dobro je. Sve je dobro, hvala drago malo. Alhamdulillah. Alhamdulillah, gdje su mi zavi živi. Moj Ramoš će da iđe kupi sebi stan, da iđe u stan. Gdje ćeš ti dijete ići u stan, a dol džava pijeta? Pravi sebi tu, iđeš sa svoga, sa asfalta u svoje i svoga na asfalt. Ti dol moje. I pravi, i previ je napravio, dijete je sebi napravio. Dijete je sebi napravio. Nema govora. Ti da moj prat. Nema govora. Oženio se, našao ženu sebi lijepu, pametnu. Ja ti prako kada je mu. Daj moj prat. Pametnu, rodi i ona. I on rodi, eto. I Allah ima on, eto. Dobro je to. Sve dobro, hvala Bogu. Nemam ja protiv ni svojih snova, ni unuka, ni. A posebno ovi. Ovi neće rijet nikad ništa. Ovi naravi drugčije mensur. Ono je živac, oni mali. I ti čačuta. Mirna budi. Isti. Mirna budi, rekao. Ali evo, kaj mi od njega, da izvineš, marš, da veži. Palči muziku. Ja sam sve vas hranila. Ja sam dvoje djece hranila.
hranila sam Almu svoju, svoje sćeri starije. Mensura, oba dvoje hranila, zajedno. 12 sati, ja onda pijem kahu i jedim. Ne mere. Ono ustane, ono zaplače, ono, i opet ne vide jako nijedno. A u to prokazano? Znači, kazan nije na prodaju. Nije. Da ja govorim, nije. Znači, izbij tu informaciju iz glavi. Izbij iz glavi. Eto. A ne problemi što je sad moj kazan. Neke, vala, da je, ne znam, kazan... Jel on prepisan jedan kroz jedan kazan? Sve. Nije. Nisam joj ništa navela za kazan. Pa eto, znači... Kazan je ne, ovaj, majka je vlasnica. Ne dao nja kazana. Ne dao nja kazana, Sarlije. To i njemu treba. Svoja stvar, kad se imao na Avliji, nećeš se nikom moliti i čekat. Poli Igor sebi ispeče kazan, legne, odmori se, popit, hajde, kad imaš svoju stvar na Avliji. A kad nema, valjao se moli smijeti i dati plaća. A kad se napiješ, šta si onda? Pa onda ako se napiješ. Odgovor, ako se napiješ, lezi. A valjao sam imitat odgovor. Uspavoj. Ne šuti. Ništa, aj sljedeći put kada budeš pekao rakiju, znači, obavezno zovni da dođemo da snimimo, da vidimo kako, da pokažemo kako to ide. Bore. Baš ti ne znaš kako kazam. Pa znam, oma vam sad snima, nebo. Aha. Pa jo. Nije problem. Ima mlađi koji ne znaju kako se proizvodi rakija. Ima što rodi, pa ne peticu. Nije problem, sve će kada nastavite. Hoba, to je 10 minuta. Da, popio. Opa, koma, evo, da ti vidiš. Sada ću ovo snimiti ovo. Ovo ću snimiti, što ti. Jer ti da sam rabla, sam rođen. Što? Čekao ovo tada, im se da sam kamen rodila nek tebe. Iva, ova. Ti da sam mene treba, ove, što ti je. Ovo te, gori, dolu bila jedna nosa ova tada. E, znaš tako, ja sam rabla i gori u selu. Ja sam, kaže, draga, nice rodila 4 sina, kada sam bogom 4 kamena rodila. To kaže kona neka, jel? Jedna dostora žena bila hotantica, hećimka. Što rekao? Pa kaže, nijedna ne valja. Sad ćeš hot, 4 bila. Sad ćeš hot, a drogo, rekao, tvoji su. Šta mora? Dobre, ja znam da se ti malo šališ, malo prije si nahvalila i sina, i unučar, i snahu, nema govora, i snahe, odnosno. Sve volim i sve. Ja sam rekao, dobro, snahe. Snahe. Imam i malu jako rame mogu, imam i u starku. Dobro, sada malo prilagodim. Ova starka je drugčija, ovo sa mnom. Dok malo nokter kine ova. A dobro radi ona dobro. A sitna je. Ja nisam sitna, noć. A ja nisam sitna bio, sitna jema ti sebe ti. Meni nije žao male. Ali nije ti žao mene bilo. Jako je trudna, aman. Pa mi i tu zapamtite svoju rame. Imam ja ta unučad, 8. Mašala. 8 imam. Osmero, troje od Adise, dva od Adise, Ozurke je troje i od Ize dvoje. To je koliko je, 7, 8. Ramu najvolim. Još njim zagutim, ljuto dijete. Ali on iđe i majka, gdje se šta radiš? Dobro sam rekao. Na oca? Ja. Njega najvolim, njega kad bi dje, da je dje otišao ili da dje ode ovdale, ja bi umjesto nije umrla za njim. Obolila bi. Voli mi je mensura, mensura drugčije narave i plavu. A on, ali on, njega najvoli. I on sam rekla, lupo, i curcama rekla, i curama ovim što imaju svoju djecu. I ova dola Adisa, kao je, nije moje djece na slike, kaže, samo tvoja djeca. Pa rekao, ba Adisa, ja nisam manje, dadu slike, već ima met slike. Met rekao slike na zid. Da mu rekao, da budu što donijela. Imam Emilu moju sliku. A Ramu najvoli na svijetu. Ne mogu. Primijetio sam, Šamija ti je stvarno lijepa. Je li to ručni rad, majka? Jeste. To je kerica. Kako se zove? Kerica. Ovo je jedna žena gor kerala. Radi li se to još uvijek? Ne, slabo. Moja je sve kad marodila. Marodila je žena. Mehnica Begovićka ovo je kerala. Ovo je Mehnica, ovo je meni dala Šamijicu, ako znaš. Kako se zove ovo je sad ovo? Kerice. Pa dam kerice, ovo kako se zove vez. Pa što je ono čičak, čičak i drukere. Ima ručije, ono je tako. Imam ja još omica, crnije, bordume. Idi na sada. Ja. Imaš? Imao. Idi znači, bordume, idi znači, znači, kako sam ti nanio jebao ste. Imao. A nene, aj ti plaću. To je on dosta. Još sam bili, aj ti plaću. Ja sam ti izvezo, nena. Možda sam vidjeti da 3 kg kave je Bog te vidio. Krenja to je. Aj, dok se Nana vrati, reci mi koliko kazan jedan može bacit rakije? Zoveš koliki je, zoveš kolika je godina.
sve zavisi od šljive, jel tako? I od šljive, godine. Ali kažu ove godine da šljiva ima, to šira je dobra. 10-12% ove godine. Proboja. A u sad zovu su, koliko šećera ubacaju. Koliko se ubacaju šećer. Jel se mora ubaciti šećer? Ne mora. Nego to je sad. Malo se ranije bere, malo ubrzan život. Ne, 12-13% mislim, to nas sad našto kila, eto, toliko. Razlika je li da ona šljiva prije što je bila i ova sad? Kako se zvala, Mađarica? Mađarica, nema toga tu, ćeš teško naći. Imao, neću imao još ljudi, ali... Drugi čest, klima se promijenila, i onda... Teško tu pametovati. Jedna godina vaka, jedna godina nakta i... Nikad nije isto, jel? Nije isto. Dobro je ljubičito. Ma treba bi zadovoljena. Mi smo malo prokleti narod. Prokleti narod, sve kompet. Da nam je sve, ali... Pa nije bilo. Budu zadovoljni. Svega ima. Samo malo treba omladno ući raditi. I privređivati. O, da beli sad tri papriče, večera ćeš. Gledaj, imala je to, bola raširova. Evo ti ovi čačini. Tu si ukrao od mene? Nisam ukrao, to je bio u mene tam. Ova Lidin Konobarski. Nije u babi. Jes, boga. Mama nije u. Pa jes, ba. Mom zaba govomiću ga nosio. Pega, evo tu je liješo. To su sve šamije, jel' tako? Ja, evo vidiš. Gledaj, kerice, gledaj ona. Evo vidiš. Evo, ružice. Ovo ti imaš. Hodi vama, numa. Baš veliku lepezu toga. Ja, evo. To sam ja sve plaćala, mislim, žene mehnica Begovska kerala. Sve kada u mene kerala. Čekaj, što sam ja na njeni platio. Ne znam. Ne, tam, onaj prvi. Nije ovo, nije. Nije ota, nije ota. Nije, ovo je rano za meni. Na Makedonije, kaj da ne. Zani, vama, zani, ja sam... Eh, ovo je drugčija malo. Ovo je sitnjiče. Ovo je... Kažem, ovo je od čovjeka, ono gore. Ženi. Ja, ovo sad bi ovo veći mu snimao. Ja. Aha. A evo, ovo mi je kupio iza. Kupio ti, ja? Jeste. Ovo te bude. Gledaj, da bude jasniji gledalcima sin, je li tako? Ja, sin. Ja, upio on meni jedan bajra, projao tu. Za posebne prilike, jel da? Ma ja. E, ovo su marame, da znaš, dijete. To je sad drugo nešto, ovo nije isto. Nije isto, ovo su marame. A to si bajdi od ovo je meni, a ti sam moja uzela sad. Dvije marke. Jest, a nije 50 marke. Ma ja mi ba 50 marke. Ja. Pa koliko god je ona meni donijela iz Sarajeva. Ko butika u djeza 50 maraka. Ja, evo. Ovo je šamija, da ti kažem, ovo je prava šamija sarajevska. Aha. Evo vidiš, to je prijašnja šamija. To nema sad, niči. To je u Sarajevu. Znači, to je sad unikat, jel da? Ja, ovo je šamija, prava šamija, prije Hasebardina uzimala i ona i meni uzela. Ja. Pa ja to nekad metnem kad je ovako meluti, kad je odim, no. A ovo je, neko mi donio, nemam kurma. To će moje snaje sve kad je odim sve, to njima ostaje sve. A ja. Koja šta hoće nosi, nek nosi, eto. Ona žena prilesna išla na polo. Ne znam žena ni zubilo. Pa nema veze, ove bi smo ne znam ni zubilo puno. Boga mi. Ona, nije, otac bio učelan, Boga mi, a nije spravo cijelo stvar. Pa nije za ove spila pruzba. Ma ti si išao je nešto u džamiju. Laga ja me. Išao je nešto u džamiju. Laga ja. Išao je nešto u džamiju tamo, teo sam učin. Pa dobro, šta me briga, jedi, nježin je otac, ne briga. E, to je njena izrekla. Mora bi da jest. Njena je sjedala ja, tuzu njeni, maksus, ametija, ajki. Sam joj kupovala od... 3 kile kafe sam dobro tu. Nosi u tebe žena maramu. Možda i gologlava huda. Gologlava, jasno. Otio, ti baš sam, ono. Šta?
to? Mladi su. Pa dobro, nisam rekla ništa, ima žena i mladi je. Pa ja znam što ona govori. Pa će dalje jednu maramu. Zadnje je ovo za maramu, ako ne znaš. Ovo je marama za mladi, šta će? Ja. Eto. Ponesi ženi, nek stavi je kad hoće njeđu na milu, nijeko umru ili tako. Neće valjda baciti je. Neće. Nek ne bacao. Neće. Tako, dok lokeni leđa. Neće. Eto. Ne, ponesi joj. Ovo su šalovi. Ovo je meni moja unuka. Moja Maja. Ona je išla po Turskoj. Imam ja još ti šalova. Znači, eto. Ne znam se, ba ne izim, jako nizim. Slabo. Jedino kad ko umre i tako, eto. Eto. Ovo mi je donijela. Ivo je moja donijela. Kad je išla u Tursku. Gdje imaju piti djece? Imaju, Boga mi ovdje. Imaju što radi. Donijela ovako i prije, ne samo meni. Prije moji. To je mašinsko sve. Pa dobro, sad je to... A to je mašinsko, ono što imaš od mene, ona je kjerala njena... Jest. Ona je znala kjerat u mene sve. Ona je zajbala. Svekrva znala kjerat? Jo, svekrva moja. A njena je to kjerala. Ona su njoj uzimala, moja Zurka u Pančevu živjela. 5 godina živjela u Pančevu, tam je čovjek rodio. Da li je teško naučit kjerat? Ja što radim? Ima neka posebna tehnika, ali... Znaš ko sad radi ove... Hrvatice, one sad ono... Vezu one bluze, one vidjela sam preko televizije, to je lijepo. U nas je samo jedna žena. Ma, Rusi je to, ba, oni za ćevića, nema ćevića. Pa dobro, je, to je ručni rad, ono što bloče, bluze. To će da sad. Nema, jako niko ne kjerala. To su kjerale stare žene, Mehinica i moja svekrva. Moja svekrva kjerala je. Moja Zurka njoj iz Pančeva donese kad uđe. Donese joj ti svila, koliko ti bo, svakak je. Ostala je gutati, ono da li da popole, šta je osnovno. Nisu mi dala svekrve ništa. A ja, nisu mi ništa dale. Joj, jale. A ja, šta ću? Da li gdje? Već imam uspomenu ovakvu, eto. Šta ću, žalila mi i djecu. Idi napiši kad umriješ, eto me. Tu ću tebi, da prodoviš. Želim se pomoći. Dovodim bulu. Evo, ja ću za sam kraj da vam zahvalim oboma, evo što ste me ugostili. Oši stavljamo ću snimati. Oću, naravno, snimit ćemo. Da zahvalim vam na razgovoru, da ste mi živi, zdravi i tako uvijek veseli i raspoloženi. Ja. Da ste meni došao, hvala tebi, eto. Hvala je, vrame. Morali bi svašta smo govorili, ali eto. Neću ti zdravi i živi, hajde. Najboljši, vrame, Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.